dobrodošli u moj novi video. Evo nas iza Savskog trga, na bivšem mjestu je bila željeznička stanica. Kao što vidite, mašine trenutno na terenu, polako počinje uklanjanje. Sad, da li je samo zemlje ili će kompletno ovo đubre da bude sklonjeno, to nemam informaciju, morao bi da pitam nekoga, ali vidim da se polako to raščišćava. Ono što je bitno, to je da su u proteklom periodu migranti otereni s ovog dela, da nemaju više pristup stanici, to je ono što je usledilo, što je bilo realno da se odradi, jer nepodnošljivo je ono što su odradili. Ipak se uklanja samo zemlja, još neće doći do raščišćavanja kompletnog dela. Saznao sam iz prve ruke od majstora na terenu, znači ova zemlja što stoji ovdje mora biti kompletno uklonjena. To je ono što je nasuto kada su se radili radovi na samoj stanici. I mnogo zemlje je doveženo sa strane od ovih ostalih objekata koji su tek u pripremi. Tako da sva ova zemlja će biti uklonjena, ali ne i đubre. Đubre koje stoji tu, ono će biti, kaže, naknadno tek sklonjeno kada dođe vreme za to. Taj deo se naslanja dole na kvartet zgrade, na sva četiri objekta, na poštu. Evo kako to trenutno majstori rade. I polako će to sve doći na svoje. Šta je u stvari poenta cele priče, kaže mi čovjek? Zemlja koja je nabacana tu, to je njihova zemlja. Ovo što su nabacali drugi, to je od druge kompanije, druge firme. Neće niko da uklanja i da troši svoje ljudstvo, svoje gorivo i sve svoje da bi sklonio za neke druge. Znači oni koji su to napravili, sklanjaju to sada polako, odvoze svoju zemlju, ok, taj prvi deo. Znači ovi što su napravili ovaj deo, oni tek moraju naknadno da uklonio svoju zemlju. Ili da plate naravno drugome ko će za njih to da uradi. Ne može drugačije.